fallen for. Oh, and with all. Oh,
Tom! Irza! Ajde malo! Irza! Ajde malo! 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 Они там что выстрелили? Yeah.
Oni kao ženio se, sakata žena.
I njihov pop. I ona kada ja školovala, svi im držala ruke. Ovo je ovo je... Ko je bovo, ja ću mišljela, da koga? Pa ženu što? Ko je sakatna. Pa ti njoj zamiriš što je jedan sakat, božu jo. A ona tebe zove što ti čorav. Pa ko čorava? Ti čorav. Vidi li nisi vidio? Ne, ima izgonca. Znači, mora, jo, znači roda mora živiti. Ti čorav, kažem. Ne znam što je usjećao. Ja, nisi gledao. Vidiš da mi nisi... Eto, vidiš da čao. Nisi gledao. Nema izgledao. Zatamo. Što je ona? Sad to odmah da su. Ništa da metiš. 15 puta bolje nek nekako nije. Ali tu prijašnja vremena. Sad to više nema. Sad je to novo šta? Aj, vaš upin. Ja, sad je... Alo, bi, hoću da ti kaže, nije... Nema pravi. Nije se haram razlaz ako se ne mere živit. Ne mere... Sada ću se uvijek to, kada žite neće. A ja malo, malo pa se ja razvedeći. Ja za temu još uvijek nisam otvorio, ne uspijem ni pričati. Odvažno je ljudi poklopio, šta će ti? Čuvaj, Fendi, ja ne znam šta ti... Dome će ti, žen će te prije. Što te mora biti bolje nek nama koji se pođe? Šta ti još nešto? Ne, nisam ubio. Ima puno, puno, puno. Što ti mora biti bolje nek nama koji se pođe? Nek joj vidi kako je ženu slušati. Žena treba slušati čovjeka i stu neke. Ali ako danas je to došlo više uz obrnute situacije. Prije su ljudi išli prije žene, a žena išla za njih. Sad žena iđe i priča. Sad su ljudi, ne hvala Bogu da nisu svi stari. Puno ih je uljezno. Ako će se udavati me Boga da... Meni je baba poslao ovdje ukaz da pomogu nekom Asabar Šumarem, on pravio put, stavari čovjek, pa popravio putele, prijeli putele. Iđi kaže, naće čovjeka, kaj puta i pita jedan mu ime Muhare. Kako je danas stanje? Ako mu ime Muhare, svoj je kaže ga, povozim. On naće da budu žene i ljudi. Eko baba će mene poslao. Čovjek park, farma je naš i dolazimo sa ovom lik, sa ovom Mera, Mera Muhare, rekao, o ti znaš sa Muhare. Pa rekao, ja sam tako dobio havizmu. Aj, kad sjeli ovdje, kad si dobio havizmu, da me sad to noši. I ne se tako, ja došao te pomoć, otac me poslao. E, a kad si došao, pomoć je uzmjela kolica i vuća mi tu, da donuli kamare i pa idu do drugu stranu. Ne se, došao je ručak, pita je kompiruš. Sad u nju gledam. I kad smo ručali, kaže on meni, znaš li šta je drvo, ne drvo, šta je čovjek i ne čovjek, i šta je sud i ne sud. Puno takvi ljudi ne znam razumijem. Kako si mlad, došao ovdje. Čovjek i ne čovjek je uljez. Neko će ga primit vama doće. Možda će nekoga uvrijeti tu, ali tako je. Kaže, pozari, s nekim nešto, s čovjekom kad dođe u kući, ne dođe žena. I nije čovjek. Vidiš kako su ljudi računali prije čovjeka, kaže nije čovjek. No. A kaže drvo i ne drvo je šip. Gori ko drvo, raste ko drvo, tvrdo ko drvo, a nije drvo. I tačno je. A kaj sud i ne sud je tika. Sad je sud, malo je kuće razbiješ, nema više suda. To mi ostalo sjeća, ali imamo 12-13 godina sad tako. Ja radio s kamionom i prođem kroz Svirako selo. Čovjek viče, ne treba ništa, žena šuti. Aj čaj, kao da opet uzeti će. Aj, ovdje obilj, opet se opet kroz Svira. Treba li još, treba li šta, žena viče, stanić ima, postala ima ovu. Uđi, žena šuti, čovjek ne treba, znači uzeti će. Žena nije odlučila. Ja sam bio otvoren i dugo godina ovdje u suzalci. Ima u nas jedna žena, ova Rahmeta je Vangor, kad imaju pare, ona odmah daje pare, a kad nema para, viće, ja i Ahmetu. A ono što se zna, ne treba mi. Ide Ahmetu tam kao. Sada vidi, hajde ja ti idem sa sarmom. Hajde, nemoj da primi i mene neku fati. Tako, brate, da vi. Živio naš kamer, bro. On nas nađe živostima. E, tako, nek moja mama, nek ti vidi da ona piši. A ja, neću na ispit. Ha? Ne, ima tu tam kada vratno. Znam kakar su pije, joj. Edo tu ono čeli, ne, da ne. Tu deo te, tu komu voze. Samo malo. Evo je, znači.
Kako se prijavno smijate na kamer? A ti si jela, ne da sam znala još one sadnije u izradu. Ovo je malo, joj, meni je. A ona reće, nemoj vadit ništa. Evo čovjek opet došao. Ja vlad, Ja sam se jednom,
Sjedi ti, oblepira. Mati, u njega je sam i da je... Sestra, mi je kao da. I ona kao čuje da je bolest, licima je kao. A ja si imaj bolest. A jedno djela, da ti je što u njih radiju, kupi. Onda, kad ovdje je kutio, onda še prima. Ovo, mašta. Hej, svi leti. Hvala, Viče jedan Mirče, pa uzrava tamo što se prate. Ovo će jedna kaže, kuma, sam ti ćeš ti biti po na SDP. Ali se na oda, ali ima gen mač sve. Jesu me tamo se na oda. Na vojno. Njega niko nije našo. Tako što to razumije prvo. U svako zrke. Sedam puta 30.
الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله Termina.
Postoji ovaj drugi mehr,
to je odgođeni men koji je čovjek muškarac dužan da da, a radi se o materijalnim stvarima, kao zahval, kao bit zahvala i nagrade svoje supruzi. Tu ostavljamo mladoj nevjesti da ona odabere i razmisli što se tiče tog mehra vjenčanog dara koji potražuje od svog muža. Jeste li razmišljala o tome? Dobro. Slažite se, mladoženje. Dobro. Dobro. Rekao na početku da je glavni uslov za sklapanje šerijatskog braka ponuda i potražnja, to jest ponuda i prihvatanje. To jest ponuda od mladoženje i prihvatanje od mlade. A mene pitam, da li ti nudiš brak ovdje prisutno i hoćeš zvati? Nudiš li? Da. Nudiš. Svjedoci, čuli ste, lahko baje posu. Hoćeš zvati, prihvataš li ti brak ovdje prisutno, bača, mela? Da. Prihvataš li? Da. Prihvataš. Svjedoci, jeste čuli? Dobro, da budem u bare. To je to. Trebam još vaše potpise. To je nešto što sam ti sjeti. A ću to zalazi. Ti mi ovdje to piši. Sam pojel. Krećemo. Ovaj čin da je vjenčanje i sklapanje braka kod nas muslimana u islamu jedna uzvišena stvar. Mi većinu dova koje učimo, učimo sjedeći. Samo pojedine dove se uče stajeći, to jest na nogama. Mi znamo, učimo dovu kada idemo na hač, na nogama, na dženazi i prilikom sklapanja braka. Ja ću proučiti nešto iz Kur'ana, pa ćemo ustati da proučimo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الضر وكبره تكبيرا صدق الله العظيم سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب Amin. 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 إنك لا تخلف الميعاد.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Allahovom voljom u duhu islamskih propisa danas dana 30. Dumada ula 1444. godine ili 24. decembra 2022. godine obavili smo šerijetsko vjenčanje između Bahić Amela i Hodžić Fate. Molim Allaha Dželešanuhu da blagoslovi ovaj brak, da supružnicima podari međusobnu ljubav, zdravlje, poštovanje, razumijevanje u braku. Molim Allaha Dželešanuhu da vam podari dug život, čestit porod i obilnu nafaku. Amin ya rabbal alamin. Allah mubarek olsun da vam bude. Amin. Allah mubarek olsun. Allah mubarek olsun. Oh, God.
Ajmo vidjeti pa ne vidjeti.
Nemoj da ti ja smetam, slobodno ti reci na prosa, da mi si bižao tvoj. Imao mi ja takvih sam vrijetima, uzao sebi skoro. Teka, mi smo došli da iščupali, tam ne ljudi kumao. To je knjiga, prijeti mi je tu, knjiga. Prijeti mi je. Ja mislim da neće zlato. Neće ništa. Oće, oće. Ako mi ne smetao? Ona ne vas rekla, samo da to bi ja. O sve, kaj sve, kaj sve.
pijete kahu, jako prije. Ajde ti, pa pijete. Ajde, jao, jao. Ovino majko, sirotnicu, Hey!
dobro. Dobro vam večer, ovako ja vas javim zvao plaće, da mi krenemo s našim programom. Ovako ja bih da najavim za početak naše domaćine, svadbe 30, svekra i svekru i može aplauz za njih. Dobrodošli, neka vam je sveto veselje, živi zdravi ljudi. Sada bi da najavimo naše kumove. Možemo pravo za njih, kum 1, kum 2, kum 1, kum 2, žive, zdravi, bili! I vama također sretno veselje. I naravno dobrodošli. E sada bih vas zamolio, dragi gosti, da ustanete i da našim jednim velikim aplauzom pozdravimo naše vladarce. Možemo si. Evo i tebe vijesta, prelijepa je zaista, na njoj je vječanica, izgleda kao granica. A sada ide mladenački ples, pa bi ja zamolio mladenci da izađe ovdje na podijelu. Kao što se hvala mi prešina, mladenci da želim puno sreće i zdravlja i ljubavi u vašem zajedničnom životu. A idemo jednom koncu, lako srekne i srekne za naše mladenice.
srce, za komane kune, za sve vas da je gosti. Vidi majko, što je lijepa, vidi oče.
Deixa
Thank you.
gosti. Idemo i kako pao za ovom miru večera, te čujemo se obrzo. Hvala vam puno. Idemo i da je ozre sredeški prek. Thank you.
Oh,
Но правда,
želju sudu moga, sobra bova i nezuna, pravimo ti voda. Idemo i dalje, od kluba i kluba, za naše varice, za se nešto, oj, da mi je znati, pa še da mi je znati, pa še boj, da mi je znati, aj Bože moj, gdje mi je sada, dragi moj. Let's go.
Ne bi društvo, što znači, više čekar ne voli.
već moja ilučija, da te želim za sebe, u ljubavi sam se cija, gdje drugi gledaju, iđeš moja ilučija. Neku sama i sobi, oko srca se sedi, kad meni si ti. Tebi društvo novo znači, više ne kad nego ja. Bolest koja te ne slava, zove se ljubomora. Al ja te želim za sebe, u ljubavi sam si cija. Nek te drugi gledaju, bit ćeš moja ilučija. Idemo još svi sobom, a svi zajedni, kjeri, kjeri, kjeri.
Thank you.
Kako li ti je poput, kako ljubav i topli ruka, otac si ljubav. Za sebe mi život dao i najgore izdržao, borio se na okove i pao. Za tvoj ponos voda sija, kada se osjeća pravi, srce cuti, sine. Bože mi se krve, tri mi bradenci na jednom triju, sinove, tri sina, za sve sine, svi smo te goste. Hvala kume moj, i majku Varu posebno. Ili pet unuka i moje pravunučani. Ili bude ako bolje jedno iće s mami. I kaže ja. Kro snjegove i oluje, pa te štiti od nas tuje. Ništa ne smije da te brine, dok me imaš sine. Ništa ne smije da te brine, dok me imaš sine. Za tebe mi život dao i najgore izdržao, borio se za okme i pao. Moja djeca, za moj ponos moja sina, da nas ovo sreća pravi. Srce ću ti sine dati. Hvala, hvala. Dobro. Idemo da vam sekre, sekre za mladence naše. Za sve vas za gosti. Ne čuje za onim što nema. Raduje se ono što ima. Ne treba mi u životu carstvo. Moja djeca, ono su bogatstvo. Sam je u sreću, ja se volim Bogu. Djeco nek mi čuva, ja me sve da ono. Očimo glas i mi više htjeli, ne brinemo na fakulteti. Ne treba mi u životu carstvo, moja djeca, to je bogatstvo. Pa sve kaj sve kne, trime radice za prijatelje, javno za tri sina, tri sokola. Me sanja, Bože samo podaj im zdravlja. Za djecu se ja volim, evo i treća stanjka. Srce mi je puno kad ih vidim. Za djecu se ja volim i živim. Srce mi je puno kad ih sreće ne vidim. Za njovu sreću ja se molim Bogu. Djecu nek mi čuva, ja me sve za Bogu. Oči okra, svi mi više tjeni. Ne brine se Bog na faku njeni. Ne treba mi u životu carstvo. Moja djeca i tvoje staje, tvoje su bogatstvo. Hvala puno živjeli, da bi dalje. Hello, hello.
plačeš i bro odnosiš moju sreću prežali ti neću moći dugu kosu plave oči prežali ti neću moći dugu kosu plave oči čudna žena zveše vebra sa nje više voli vebra sudo moja kaži mi što nas vada rastavi Thank you.
Yeah.
1, 2, 3, eto živa i zdrava bila.